Parlament je formirala omladinska organizacija Lider sa osnovnim ciljem da kroz organizovan rad i zajedničko delovanje mladi Niša efikasnije realizuju svoje ideje, inicijative i projekte. Mi se već uveliko bavimo problemima i potrebama mladih, rešavanjem problema mladih u gradu. Imali smo par akcija, par velikih projekata sa gradom koje smo odradili i veliki broj akcija sa drugim organizacijama kao i one koje smo radili sami. Znači, generalno, rešavanje problema mladih u gradu. Reč je o mladoj organizaciji koja je već uspela da neke ideje kanališe i pomogne da stignu do realizacije. U svemu tome, razume se, kao velika pomoć mladima našli su se i njihovi profesori. Student Marko Stojčević je upravo na takav način uspeo da stigne do cilja, da njegov patent bude prihvaćen i odobren. Ja sam pre jednu godinu dana osmislio jednu utičnicu, to da kažem, malo modifikovanu. I sad ne bih smao previše o tome da pričam, zato što je to već u postupku registracije. Malo je problem ovde u Nišu zato što ljudi ne znaju na koji način mogu to da registruju. Ja sam isto imao problem, meni je trebalo jedne 4-5 meseci samo nekako da krenem taj prvi korak. Parlament mladih sarađivaće sa svim institucijama u gradu, posebno sa onima čija je delatnost obrazovanje. Osim toga, predstavnici grada u republičkim institucijama nastojeće da mladim Nišlijama pomognu da unaprede svoj status i uspešnije realizuju inicijative usmerene ka republičkim organima. Mislim da i tekako mogu da se oni uče na način kroz svoj omladinski parlament i kroz svoje predstavnike da jasno ukažu na svoje probleme, da ukažu na neke mogućnosti ove lokalne zajednice i republike, da možda mi u jednom trenutku i nemamo sluha za njih, a da nam oni ukažu gde možda grešimo ili da nam daju neke sugestije kako da poboljšamo napore da im omogućimo kvalitetniji način studiranja i školovanja u osnovnim, srednjim i svakako na fakultetima. Članovi parlamenta tvrde da su u potpunosti apolitična organizacija, ali i prihvataju pomoć svih struktura koje mogu da doprinesu unapređenju života mladih.